su dve Anđelije iz Teniske akademije Tip Carević. Anđelija Marković i Anđelija Nikolić. Dobro, uspeo sam da zapamtim. Anđelija Marković, reci nam koliko dugo treniraš tenis? Pa ja treniram 5 godina tenis. Ja sam od skora došla u ovaj klub, pre godinu dana. Gde si bila ranije? U Boru. Aha. I baš sam zadovoljna ovim klubom, mnogo mi se sviđa i treneri su super i drugari. Imam puno novih drugara i to mi se baš sviđa. Svi su ovde dobri prema meni, dobro sam se uklopila u sve ovo i super mi ide. Ja, super, još ću te pitati, ali da ga pitam i drugom Anđele. Koliko dugo treniraš? Pa ja treniram tenis 6 godina. U ovaj klub sam došla kada je napravljen, pre jedno 3 godine. I jako mi se sviđa klub, baš je lijep, treneri su jako dobri. I stekla sam puno novih drugova i starih. Jel se družite ovako? Pa da. I van terena? Da. A recite mi, jel se takmičite? Da. U konkurenciji do 12 godina. I kako je išlo ove godine? Pa, s obzirom da sam ja 2006. godište, ja sam najmlađa tamo. Ti još možeš i zelene turnire? Da, još ove godine. Pa ja sam zadovoljna, uglavnom igram četvrt finala i stvarno mi se sviđa kako... Da, za tvoje godište je to odlično. Da. Reci nam, Anđelija, ti? Ja sam jako zadovoljna, na početku ove godine nisam igrala par mjeseci, ali sam se vratila i mislim, zadovoljna sam i ja tako isto igram jedno četvrt finala, osmine i tako. Jel sutra učestvuješ na Mastersu, ili tako? Da. I šta očekuješ? Čemu se nadaš? Pa nadam se da ću dobro proći, nisam trenirala jedno 5-6 dana, ali to nije mnogo, samo je potrebno da se vrati osjećaj i mislim da ću dobro. A igraš i na domaćem terenu? Da. E, dobro. Želimo ti sreću i naravno i tebi da što bolje bude u budućnosti.